Studenti te nećete sa njima, neće nikog. Ograđuje se ne samo od opozicije, ograđuje se od Proglasa, ograđuje se čak i od rektorata, ograđuje se od ovih anketnih komisija koje treba da utvrde zapravo ko je kriv i šta se desilo s tom nasešnicom. Oni su gradili od svih. To mi nije jasno. Dajete predlog, a polazite od kontradiktorne premise. Kažete, možemo samo zajedno, a u uvodnom delu studenti nas neće, studenti nikoga neće. Vas ni, znači opoziciju neće ni Proglas i unutar opozicije Đilas neće vas, vi nećete, ne znam ni ja, zajedno neće demokrate neće, DSS, lupam, DSS neće, koga? Da ne davimo Beograd neće Đilasa i to je taj začarani krug u kom se vrtimo, niko neće, a premisa tog pobedonosnog zaključka je moramo svi zajedno. On će svakako za godinu i po dana morati da ode sa mesta predsjednika države. I to će da se dogodi. I kako se taj moment bude približavao, tako će neke stvari ovde da se pojavljaju kao neko rešenje ko će bre da preuzima ovde vlast. I sad poredimo stalno to 90. i ovo. 90. godine ima ona scena kad policija iz pravca vlade, 9. mart je bio, odozdo ide ka Londonu i otvara vatru, što može se nađe na YouTube. Znači, puca oko njih, 10 drže pištolje i pucaju ljude. Nakon toga gine jedna devojka i gine jedan, mislim da je policajac bio, ne znam ko je bio. Kosović. Jest. I sad, šta sad? I gde smo se mi odmakli od tih 90-ih? Ali kako stvari stoje, ovde kažem ti, u ludnici, gomila ludaka, sve veći broj ludaka, kako bi ti rekao, ja ne vidim po kom se scenariju mirno ovde se rešava. On mora da ide. Da se mi ne lažemo, ne drže se nikakvi zahtevi, drugi, osim da on mora da ide.